Dragi moji škorpioni, dobrodošli vi meni na moj kanal. Ovo će da bude tarotskop za vas za sljedeću nedjelju, pa da vidimo šta to mi odlično, nadam se, imamo za moje škorpione za sljedeću nedjelju. Ako mi slavite rođendan sljedeću nedjelju, ja vam želim divan, divan dan. Znači sve najbolje, od srca vam želim da mi budete srećni, ispunjeni i da vam se desi sve ono što najviše želite. Eto. Pa da vidimo sada. Šta to mi imamo dobro, nadam se, za vas, za sljedeću nedjelju, za moje drage škorpione. Da vidimo šta to mi imamo, koje poruke. Da vidimo, O, bit ćete mi jako intuitivni, ha? Tačno znate šta treba da uradite u vezi nečega. Tačno, već sve znate. Tačno već znate što trebate. Verujte, idite za tim, pošto osjećaj vas ne vara. Tačno znate. Da vidimo za moje drage škorpione. Evo, opet. Isto, znači uopštenu energiju. Imamo High Priestess, moguće da imate posla sa ribom, ali ne mora. Bože, vi me ne zezate, vidite ovo. High Priestess i Justice, isto što mi je ispalo dok sam mešala. Moguće imamo i, ovdje imamo i vagu, vatreni znak, znači moguće da imate posla sa njima. Tačno u vezi neke situacije, znači, tačno znate šta treba da uradite, šta je najbolje. Vi već znate o čemu ja pričam, ja sam sigurna. I znači, samo mi se držite toga. Držite mi se toga stava, držite mi se te odluke, budite mi čvrsti. Jako je bitno, znači, da mi budete čvrsti i da ne popustite u vezi nečega. Ok? Ovo može da bude vezano ili za posao, ili za ljubav. Znači, vi već znate koja je vaša situacija, ok? Nešto mi brinete? Mi brinete isto tako. Za neke od vas moguće u vezi financija da mi nešto brinate, malo ste mi u stresu zbog toga. Ne brinite mi ništa, dušice moje, ne brinite mi ništa zato što ispred vas je puno bolji period nego iza vas. Vidjet ćete. Ovdje imamo, znači, sada mi nešto mi brinete, nešto jako mi se stresirate. Umjesto da ste mi, znači, slična poruka, ne znam za koji znak sam imala. Mislim da za vodoliju, ne znam više, ne znam. Znači, umjesto da mi se ovdje stresirate jako, vidite ovo, uopštenu energiju. Vi već znate sve, znači, nešto jako što vam je bitno za vaš život. Ovo može da bude vezano za posao, za ljubav, za prijateljstva, odnose, znači, za familiju, šta god. Vi već sigurno znate koja je vaša situacija. Znači, nešto tačno vi znate, verujte mi da znate. I vi znate da znate, jel' tako? Tako da i Merkur sada je ili je već u Škorpionu ili kreće sada. Tako da posebno ćete mi biti intuitivni, posebno. Znači, i molim vas, nema greške, samo mi slušajte unutrašnji kompas i nema greške, pravu stvar ćete da uradite. Šta god da treba, šta god, ili je to da rešite neki problem, ili je to u vezi novca, ili znači, šta god da je, milion situacija može da bude, ajde da pokrijemo, pa da vidimo šta se vi to meni stresirate, zbog čega, ali verujte, ne morate. Mislim, znam, lako je meni sada reći, ja to znam, razumem, ali ozbiljno vam kažem, znači da nemamo ovdje ove karte, uopštenu energiju, što je uvek najjača je kad je uopštena energija, ova karta, znači kad gledamo, ta je najjača, najprisutnija energija, vi ste mi ovdje najjači, intuicija, znači slušajte taj unutrašnji glas, slušajte osjećaj u stomaku, obratite pažnju na snove, moguće kroz neke, za neke od vas, znači kroz snove, da vam tačno dođe poruka neka, neki san da vas tačno uputi, da vam neku poruku, znači tačno da kroz san dobijete. Ili znači,
kad ste među ljudima okruženi, neko nešto kaže u pravom momentu, pa vi ono, tačno osjetite, ovo je znači za mene nešto, znate, ovo je meni namenjeno, ovo mi je pomogao, znači, sa tom rečenicom da rešim taj problem, šta god da je, znači, šta god da je, samo mi obratite pažnju, znači, i što više probajte, molim vas da mi se opustite, da mi ne budete u ovoj energiji, da brinete, znači, nego više da mi se opustite i da više slušate svoj unutrašnji kompas koji će da bude jako oštar, jako dobar, znači nema greške, ako samo verujete sebi, ako idete unutra, znači da si verujete, da slušate odgovor koji će doći da vas uputi. Šta god treba da odlučite, šta god treba da uradite, šta god zavezano za što god ovo bilo, može da bude vezano za šta god, ok? Da vidimo zašto mi se stresirate ovdje toliko. Da vidimo. Da vidimo. Zbog ljubavi. Bože, vidite. Bože, sveti, kakav mi ovdje par imamo. Kad vam ovo pokažem sada, sve može da se ovdje sredi. Znate, vidite ovdje. Imamo Three of Pentacles, znači dogovor, samo treba razgovor, znači treba razgovor, jedan, vidite ovdje, treba jedan razgovor odrastao da se ovdje, znači, napravi. Sve ovo može da se lijepo dogovori, da se, znači, sve može, šta god da ovdje je, vidite ovo, nova šansa, nova prilika, novi početak, ništa, nečeg početak stabilnog perioda u vašem životu. Ili je to novi posao za neke od vas. Ili je to, znači, novi period u vašoj vezi. Znači, sljedeći nivo. Ide na sljedeći nivo vaša veza. Znači, nešto uzbiljnije, nešto stabilnije. Šta god to da je. Znači, vi već znate koja je vaša situacija. Ali, znači, sve može da se sa lijepim jednim razgovorom, iskrenim, znači, sve ovdje da se reši. I to vi već znate. I tačno znate što treba da uradite. Sljedeće, je li tako? Ovo je vezano za neko partnerstvo, znači može da bude partnerstvo, poslovni partner, može da bude prijateljstvo, što god, vaš ljubavni partner, što god je vaša situacija, vi ćete da znate. Znači, za Nine of Swords imamo 7 minuta, za Nine of Swords imamo Two of Cups, ovdje ima ljubavi, znate, vidite, molim vas ovo, Two of Cups, vidite ovo, Queen of Pentacles i King of Pentacles. Vidite kakav ovdje imamo par. Ovo je par, znači, koji si jako odgovara. Jako si odgovara. I imam osjećaj da će biti sada, znači, da dolaze na isti talas, da će da bude na istom talasu, znate, da baš onako energija će da im se poklope ovome paru, znači baš da budu ono, da nema ono jedan je neozbiljan, jedan je ovo, jedan je ono, nego baš će da bude, znači, evo ovo osjetim sada, ja ne znam kome ja ovo pričam, znači vi ćete znati da li je ovo poruka za vas, ali znači ovaj par ovdje baš će da bude onako. Ono kad se poklopi sve, znači sve kad se poklopi, znači i kad imaju iste želje, i kad su otvoreni i za dogovor, znači da lijepo da se dogovore, znate, zato što ovdje ima ljubavi i ovo, kao da su postali zreliji oboje ovdje, znate. Postali su zreli, nisu više ono dečije igrice i te gluposti, znate. Ne, nego znači tačno odrasli su. E, baš tako, odrasli su, oboje su odrasli. Taj imam osjećaj ovdje. Vi ćete da znate da li je ovo poruka za vas. Ali baš taj imam, znači. Dušice, znate mi što treba. Ok, idite za tim, uradite to. Vi već znate što treba da uradite. Šta god ovo bilo, znate. Molim vas, uradite to. Ok, pošto vrijeme je. Kome god sad ovo kažem, ne znam, taj zna kome ja ovo pričam sada, ali vrijeme je za to. Ok? Da vidimo. Nine of Pentacles. Da vidimo. Da vidimo zašto imamo Nine of Pentacles.
neko će da mi slavi. O, isto tako, znate. O, vidite, ovo Ten of Cups, najsrećnija karta, neko će da mi bude srećan. Uradite to, dušice, uradite. Šta god treba da uradite da bi došli do ovoga, do vaše ludačke, da kažem, sreće, da mi budete srećni ko, znate, nešto. Znači, vi znate šta treba da uradite da poletite, ono, znate. E, baš tako, znači, uradite mi to, molim vas. Uradite mi, molim vas. Isto tako, ako čekate poziv za neki novi posao ili u vezi posla, u vezi novca, ako čekate i neki novac, znate, možete da očekujete, znači, ako ste čekali. Isto tako, ako financijska situacija jako vam se popravlja, da znate, jako će da vam se popravlja, znači, možete da očekujete definitivno. Bit ćete mi jaki, bit ćete mi stabilni financijski, znači, ne ono, možda ste mi sada nešto misli stresirate, nervirate, ali proći će to, da znate. Ovdje imate neki, ili znači, za neke od vas, ili znači, imate ponudu za neki posao, ili znači neko, ili vam možda neko i duguje neki novac, pa ćete i to da dobijete za neke od vas, ili znači ako imate vlastiti posao, neki bolji kupac, klijenat, ne znam sa čim se bavite, šta god da je, znači što će da vam omogući bolje financijsko stanje, bit ćete mi, osjećate mi se jaki, stabilni financijsko, odlično da znate. Evo imate Three of Cups, znači bit ćete mi srećni, možda i neko slavlje, možda rođendan neko slavi, tako da, znam, moramo pametno sada zbog ove situacije, ali pametno i možemo malo, jel' tako, sa distancom itd., jel' tako. Tako da vidimo još ovdje Six of Swords, zašto imamo? Da vidimo, odlične imate karte. Odlične, baš mi se sviđa. Odlično. I ne, osjećam neku promjenu za vas. Nešto jako, jako, jako će da se promijeni na bolje. E, baš to osjetim za vas, znate? Samo jako je bitno ovo, što imamo uopštenu energiju. Vi morate, znači, nešto da uradite da bi postigli ovo. A vi znate šta, sigurna sam. Ok, kome god ja ovo sada pričam, vi znate dušice. Šta god, znači, morate da uradite, uradite, molim vas. Molim vas, pošto će da bude puno, puno bolje. Puno bolje. Bićete mi srećni ko... Ok? E, da vidimo. Možda imate posla sa ovnom. Evo, stabilnost. Four of Wands. Bićete mi stabilni za neke od vas i vezica. Stabilna vezica. Da. Odlučite mi se, odlučite mi se, uradite ono što morate da uradite. To je najveća poruka za vas, to je glavno. Da bi dobili ono što vi znate čim vi čeznete, šta vi želite, vi znate šta, gdje vas srce vuče, vi znate, ili ako je to posao, vi znate što morate da uradite da bi bili ispunjeni, uspešni, znači stabilni financijski, vi znate šta god da je ova vaša situacija, vi znate šta morate da uradite. Molim vas, uradite mi, pošto doći će vam nagrada. Ok? Evo za Six of Swords imamo, to sam i ovdje, mislite, kako, šta? Mislite, jako puno mislite, stresirate se baš ovdje, nemojte da mi se mučite. Nemojte da mi se mučite, ovako ovo možete da popravite. Ok? Samo mi budite hrabri malo, budite mi malo hrabri. E, dve imate karte za hrabrost, znači u vašem slučaju ovdje. Možete vi to, dušice. Niste mi vi neki kilavi tamo, ajde, pa vi ste moji škorpioni jaki. Ajde, možete vi to, znači. Budite mi ovaj full, riskirajte, idite, riskirajte. Pošto vidite ovdje, nešta, riskirajte i vidite, čeka vas ove mirnije vode, ovaj što vidite veslo ovdje, uzburkane vode, je pustio iza sebe, tu gdje ide napred, tu je znači mirno more, mirno, nema problema, stresa, nema drama više, gore, dole, gore, dole, gore, nego mirno. Ok, dušice, budite mi hrabri, a jeste, i uradite ono što morate da znate, što znate da morate da uradite. Ok,
To je to što ja imam za vas. Ja vam želim jednu divnu, divnu nedelju i nemojte da mi zaboravite. Good vibes only. Ljubim vas. Ćao.